je to. Šta misli gospodin Petrović o Novaku Đokoviću što se vratio na tron ATP liste? Pa ja ne pratim profesionalni sport. Mislim, pratim ono čisto vesti da, eto, da znam šta se dešava. Tako da, Novak Đoković je radio puno. Ima stvari s kojim se ja ne slažem kad je on u pitanju, ali kad neko radi nešto pametno, onda ja ne pričam o tome što radi loše stvari. Znači, Novak Đoković je najveći promoter biljne ishrane, zato je jedan od glavnih razloga zašto je on ubedljivo najizdržljiviji sportista i briše patos sa onim pilićarima. Naravno, mislim da bi mogao još bolje da se hrani. Čovjek promoviše duhovne stvari, mislim da bi to mogao da radi još bolje. Tako da Novak Đoković radi mnoge pozitivne stvari, radi neke stvari s kojima se ne slažem, ali ne bi o tome da pričam, zato što radi neke dobre stvari.